Za moj kanal to je taj like. Možem da si nomošno. Hvali vam Luna. Luna im hvali, Luna. To je realno, to je taj like. I evo, poštovani gledalci mog kanala, ne mogu se derem ovdje, to je taj like. Dođite gospodine Sadorčila i moj brat Mojsilović koji me prevario u Beču te dane 2020. godine. Ukrio je 2 džemića u hotelu, ali nema veze, ali tu je zove svog brata koji je sa šefom obezbeđenja. Čovjek koji je prebio Miću ovog iz zadnje. Kako zove lepog Miću, valio kao konja. Moguće se prebio lepog Miću kao konja, zato smo i snimili na video klip. No comment. No comment. Da si ga prebio kao kerao. No comment. Na poenu. I ja vidite šta ja sve preživljam ovdje, ali šta da radim. Takva mi je sudbina, tako da šta, to je to. Ništa nemamo šta da kažem, šta da kažem. Rekao si dovoljno. Dovoljno sam rekao. To je čovjek koji je prebio lepog Miću kao konja. Ja ne znam šta će ovo kako će ovo javnosti iznaći, ali naravno sve ste gledate na mom kanalu, to je taj like. Yeah! Ti si moj brat! Ti si moj brat. Ti si moj brat! Kad bude čuo lepi Mića ima da kaže ko je mene to. To je realno. Još malo da ugasiš.